Ciao, no, danas ćemo. Ima da radimo water challenge. Sa kim? Sa Joke Bujno i Gordon. Jesi počeo, Gordon? Bivši HD. Kreni. I pozdrav ljudi, danas imamo za moj kanal, na prijavke Bujno. Bivši Đorđe HD. Da, Luka Kostić. I ja mislim da možemo prvo... Čekaj, za 50 sekundi jevo. Jednu plašicu trebamo. Ja sam 10 sekundi. E, ljudi, stani da kažem nešto za moje gledalce i za Lukine. Samo da vam kažem nešto. Dobro, jer imam memoriju. Nešto vam? Dobro. Ima. Gledajte, ljudi. Ja rastem, vi rastete. A moj kanal isto raste. Thank you. 75, sad ćeš. Ajde, izmičkali smo. Samo da otvorimo. Evo je. Ko prekide? Niko. Ajde. Samo. Pa prekinu. Stavi pauzu, niđo. Brate, znači snimamo na dve kamere. Znači, trebamo da pokrijemo znači, plašicu. Znači ga, evo, ode. Brate. Ode, plašica, ode. Čekaj, fail, čekaj. Fail. Ovo se zove fail, failova. Reci kada možemo. Ljudi, imamo štopericu, 15 sekundi. Stani, reci kada može. Čekaj, stani da spunim usta. Čekaj, čekaj. Čekaj, ja se smijem, stanite. Tri. Gotovo. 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 Prošlo. Prošlo. Ja sam završio na 15 i 40 stotinki. Ja sam također. Ja sam isto završio na 15. Ti si možda 15 i 80. Kad nećeš da uspeš. Ja ne znam šta, ja sam iskapila, ali sad boli stomak. Ajde, Luka, flašica. Znači... Evo kad je Jovke prestao. Pa čekajte. Na 16 sekundi. Nije nego na 16, nemoj da laži. Pa. Ti popušće. Ne, dobro, neće sad sljubi. Jovke, lako, Jovke. Ušto me boli vešika, mamo! Gde ti je čepio? E, ovdje ja mislim... Pokvacio sam i maske. Ljudi, ja mislim da... I to je bilo to, zove kriči! I to je bilo to! Ćao! Posto ti će ovo klipa, vidim se sledeće. Dobro, ajde, gasi.